Na četvrtoj redovnoj sednici gradskog veća izglasane su 34 tačke dnevnog reda, koje je, prema rečima zamenika gradonačelnika Miluna Jovanovića, trebalo mnogo ranije procesuirati. To su izveštaj, to su programi i to je pre svega izveštaj za 2011. godinu, tako da je to bilo tema možda u maju mesecu, odnosno vreme, ali nikad nije kasno i s obzirom na veliki broj tačaka koje imamo na dnevnom redu, mi smo u situaciji da moramo mnogo češće da zasedamo i da donosimo važne odluke, pre svega u pripremi sednice Skupštine. Predstavnici javnih preduzeća i ustanova, kao i načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, razmatrali su nacrte rešenja o davanju saglasnosti na programe rada i programske aktivnosti javnih ustanova. Dileme je jedino postojala oko raspodele sredstava za sport, ali je na kraju i ta tačka dnevnog reda izglasana.